Rolo, evo, veruj mi. Ali mora, pravda. Mogu da uživam, ali ne znaš koga nemoj, samo jednu osobu. Dobro, ali gledaj, znači, u tim situacijama postaneš konj. Ali ne moguću da se opusti, molim te, bar jednu osobu ispušta, nemoj da zoveš. Ne, nema veze, slušaj, postaneš konj i gledaš samo jednu. Dobro, nemoj. Hoću, ako, ja tih ljudi hoću da bežim, a ti mi ih zoveš tu da budu. Znam, nikakve provokacije ne dolaze uopće. Dobro, samo znaš koga nemoj. Ne želim da budem u tom društvu. Ne znam, da mislim... Znaš. Ne znam, ali valjda neće. Ne, nebitno, ajde, vidjet ćemo kako će bude. Ajde. Da sam ja nju smarao da mi nešto ne žuti. Svako njegovi, postoji njegovo razmišljenje i priča. Šta kao? Šta je Miljana Kulić? Ja za ovdje kao ona mi se kurče nešto. Hoćeš? Mogu li od višnje od limuna? Daj u to kesu malo ne vidi te, ali više. Pa neko je to, odužit ću ti se za sve što ti mi ovdje učinio, odužit ću ti se za sve što ti se ćemo odavde. Da, uvijek sve mogu da ti dam, ali se tobom ne želim nikakvim. Ej, šta sam ja tebi uradio da ti meni tako... Žuti, jel hoćeš da igraš ili nećeš? Sačekaj ti. Šta sam ja tebi uradio? Ne ti, nego igramo samo da se raspravljamo. Se ti meni tako obratiš. Šta? Jel izvlačiš me? Šta? Pa neću da igramo u ovakvoj ligi. Ja ti ne dam. Ja ću sad provocirat svaki dan, da viš kako ja mogu. Ideš u me. Znaš koliko je boli kurac za tebe, što je stoliko bezobrazno. Pozdravit ću se sa tobom. Možda mi popušiš kurac i se ispišam po tebi kad krenim. Šta te jebem bezobrazno. Da ona će mene iritirat nešto. Miljana, budi dama, ne spušti se na drugu uličara. Ti si dama, jes. Ne daj kazir u uličarima, nemoj da budeš bez zakuša. Ovo mi si izvinjala, došla, ulizuje mi se u pub, izvini, izvini, žuti. Izvini, ti si kolateralna šteta na moje nervoze. Imam probleme u glavi, psihičke, ovo ono. Nije bilo tako, a? Nisi to pričala sve. Folirantu jedan Žuti, možemo da igramo sada? Ne može, evo ja ne znam, da igrate nikad. Ja ću budem ološ sad prema svima, evo. Šta ti govori? Zašto je ološ? Zašto ova čuti? Umjesto da kaže šta imaš protiv njega, šta ti on radio? Brate... Da ti si kriv. Ne, nego ti sa tvojom... Šta ja? Sa ti sa čutanjem, ja te pitam šta je ti ništa? Ja ti kažem, znači skuliraš, što moraš ti napraviš sranje sad? Zato što je ološ. Šta se ja njoj loše uradio? Voli me umoš, kakav vi koncept imate, imamo svi koncept sa njom, ovdje pa igramo, s njom i kuliramo. Brate, pričaš samo ti, ona ne priča ništa. Ona čuti, ti priča. Imamo neka dolazi. Da se nadigamo na tebe, ne na nju, brate. Si bezobrazno sad, sad nas ne kaštio. Znajte što me. Pa, brate, i on bravo, apsolutno. Naljuti se, pa, brate, ona ne priča, viš da čuti sve vreme. Kako je boli kurac? Okej, rekla, neće s tomu u paru, hoće da igra, neće s tomu u paru da bude. Što sam ja njoj iritantno, šta se ja njoj uradio? Pa dobro, ti si skočio, brate, nije ona skočila, brate. Šta? Pa šta, šta? Treba da joj pomogneš, onda nisi iritantna. To je bre ološ, bre, jedan. Pa se ulizujete sad tu. Ne kažem da... Brate, šta je s tobom jebota? Na stolom pa se svađaš, svi ovdje se igramo za jebancije. Ovdje se igramo za jebancije, brate, ako ne da mi za jebancije, vidite šta? Nikad nisam rasađa, ona mene napada kao i sad. Ona meni kao, ja sam njoj iritanta. A što mi je stala iza glave i pokazuje? Što mi je stala iza glave i pokazuje? Dvojka se uvežbao svoj ideal. Svoj deo pesme, da se vežba. Kao nastupao lik na tezgama. Kuzo je hemijsku što? Kako si ti debil jebote. Pa to baš super što tako radiš, baš super. Zabole me baš kurac. Pa što mi krivi za se? Kako možda se mi nema da daš danđela da uzmeš moke od svoje? Ne, ne mogu još. Izolaciju. Neću ja, nek ide, idi. Ja idem, ja. Idi, da. Gde je ode ova? Pa koji gde sad otišao? Idem po hemijsku. Otišla po hemijsku. Odišena, ne mora. Sam Anđelu rekao u kupovi. Ili ideš u kuću? Da. Reci mi još ovdje. Oću donet još. Zbog tog došla si. Tak to je. Gnazgu. Tak. Mogu da verujem. Tako naporne ljude ne mogu da shvatim. Evo je Miljana ide. Hajde, nabadajte slovo, pišite ili me zovem Filip ili koga već. Našla sam i ja onu. Gde je Filip? Šta radi? Sad dok se skupimo opet jebot. Kako je prljav magarac. Obožavam te, brate moj. Obožavam. Efa. Kako sam uvolao. Sve vreme Blake, ne možda veruje. Da je čovjek, vario bi s tobom sigurno. Da, da. Jednu rečenicu. Ti i ja smo pali, samo da znam. Šta? Ti i ja smo pali da pogađamo, tako da je. Samo jednu rečenicu. Kad bi bila ovakva kao što večeras imaš... Jackson i Luna, Filip i Andrijana. Kao što večeras, mimo ovoga dok ne dođe film da igra. Kad bi bila ovakva i ovo, ja bih te totalno drugim očima gledala. Vidjela si da te večeras nisam napadala i sinoć. Zato što nemam razloga, kad bi ostala pri tom mišljenju,
ja ne znam, toliko bi porasla u mojim očima, koliko si pala, toliko bi porasla još duplo. Kad bi se držala tog mišljenja što si rekla sad, ali moraš da se držiš toga, za tvoje dobro. Ja, sam, znači, tamo sedi sam u onom čošku, ja kad ga vidim, mene duša me boli. Nema šta da te boli. Ja sam takva, ja sam budala. Evo ti, što god je. Da, Jackson. A što s Markom? Pa ti smo tako sad dvačkali. Ja stojim vadima stilom na ovom mokru. Znači, nije, nikad jednu reč ne bih rekla kad bi... Kad bi Jackson, ovamo levo. Znači, nikada. Svako ima pravo da pogreši da ispravi svoju grešku. A tebe vrda cilj za 10 dana da ispraviš ovo što si zastala za 8 meseci. Tako da se drži toga. Koliko god je teško. Ajde, sad igamo. Ajde, privuci. Ne može. Nabadajte svoj, ajde. U što da nabadamo? Cigare, ajde. Pet ovih papirica. Kao što moje cigare, u Marlboro da nabadaš. Jackson i Luna imaju slovo i... Ego mi udara. Znači, ja ubiću nekog. Vas dva imate D. Opet D. Imamo druga slova neka, te bro. Ja i Luna D. O i D, nemoj to. Uvek i, brate. Ajde, nešto smisli da kažem, nemoj nabadati, ajde, uvek da bodeš ista slova. E, evo ti sok. Ajde da kažem koja slova nisi. Ovo je, ovo je. Ajde, sitne su da. Koga smo prvo? Jackson i Luna. Jackson i Luna imaju... Iho. Je li bilo E? Nije. Nije. Eto, E. Andrijana i Filip imaju slovo, opet A, nećemo. S. Možeš. Ti si nebolja. Koji su nam ljudi? I ja i Miljana imamo slovo... Gnjev. Je li bilo K? Bilo je. Inače kažu, se družimo s tobom zbog slatkiša. I T je bilo... Ne gubiraj se. Ne volim i Miljanu, samo da se zna. J je bilo... Limit. Samo je gotovo. M! Može M, a? Napušam te. Ne može samo tri dana. Ne može samo tri dana. Možda, na primjer, bude u četvrtak jedan, u petak dva. Možda se manje po dvoje da bude interesantnije više dana. Ko će više klipove da gleda? Više pustit će klipove. Daj Bože. Daj Bože da bude zanimljive. Ja, kaj, pošlo... Onda ću biti samo ja u klipu. Kad bi pustali od početka, ja... Smorala bi se. Ne, žuti polami obacio preko onda. Ajde. Kao profile ovih 9 meseci. Si čuo za elaborat šta je? U zadnje ne znam. Naučni rad, ajde. Ne, a si izbacio ili šta? Ne. Nisi izbacio? Pa sad svi znamo, razumijem. Da. Referat je naučni rad. A može li... Referat naučni rad? Da. Da, ajde mi. Referat može u škole. Da. Evo ti, Luna. Referat je izveštaj kao. Izveštaj, da. Ja si se vijao. Bravo, jebote, hvala ti. Ajde, izgub. Dve sekunde pre kraja. Ajde, broj. Ne, vezi, jedan, dva. Ja sam ja pisala barijera. Ja. Ti? 12 minuta. 8. 10. Uvijek smo najgore, ovo je strašno. Kako imate? 10. Da, mislite si snimka. Imamo 29. Šuri te je o pantominu, ovo je kida o pantominu. A ti nemaš pojma pantominu. Mama. Kje mi se zove Mima, ili ti onda pantominu? Luna počinu. Što se nervirate, ne borite se za nagradu. Vi kao da se borite za 50.000 evra. Ne nervira mi izgleda. Šta imate od toga, pobedi ili ne pobedi? Ali 17 u prvoj rundi. Mislim, stvarno. Da, malo, odmah sam izgubio volju. Zbog jasno smješta. Uš, što ne volim da gubim, pa i ja. A mi? 6. 6. 14, a vi 17. 29, vi 14, a vi 17. Niko, nemoj da zove ga Jason. Šta ti je, Filipe, šta ti je? Ti bi rekao da mi zovu Rođman. Sad ću ovako da sviram. Neki mit. A što je peš elixir? Znam da ima elixir. Elixir na mladosti. Napitak. Napitak. Kaže ono što od krava. Elixir je napitak. Pa ne, zavrčite. Ajde se sa... Kaljapila. Boravić. Da. Ti možeš da počneš sad. Who the
fuck is that guy? A, znam. Ja znam i ja. I ja znam. I ja znam šta je. Malo je krivo, ali dobro. Elaborat. Elaborat, to nije. Sekvoja. Sekvoja. Idi u kurac. Ovako pokažeš visoko. Najviše drvo na svijetu. Lepo ti jedna cekvoja. Vreme. Kale, natila sam ti drvo na zidu. Načitala si mi crkvu. Nije. Crkvu sa kupolom. Stablo i ovako. Može. O, realno. Ejakulacija. Ne vidim. Beton. Jo. Što li sisa? Ne mogu ovo da objasnim, ne znam kako. Ajde, vrati. Isto kao... Kako je isto kao? Pa nije. Nije nego ne. Dobro, glude. Endorfin? Ja znam šta. Endorfin. Ne. Istina. Ne, već je rekla prije toga. Ajde, ima dalje. Ja znam. Ajde do 20 pa briši. Mamo govoriš, šta imaš od toga? Mi sam čuti! Čiš ti spodneš pametno. Nisam li provalio što je rekla, majte. Mogu. Može. Čuti je. Meni vreme se fede. Erotika? Ne. Nije. Šta radiš to? Sintetika? Da. Etiketa, dobro. Strovali ćeš se. Endorfin? Nije. Beton? Stub? Tamo kako dodam kod jeza. Konju jedan, konju sam. Znam šta je. Da. Može. Zaborala sam već onaj hormon sreće i ono. Botoks. Se smiješ. Znam šta je. Znam šta je. Uzbrdica. Ja, šta je bilo? Iskolačio oči, vidi ga. Ovo drugo. Ne mogu se sedni. Ovo je da upevo. Kraj. Ja ne mogu se sedni. Majko, Boži, anđeli s nebo. Šumke mene, ta druga. Ajde. Šta je? Daviš te plaštom. Može, Manolo. Moram Jacksona jednom da poljubim. Ja mogu, Andrijana. A bioskop? Možeš, Miljana, možeš. Hajde ti mene. Erotika. Kako se to radi? Srcelomet. Odrašenost. Sertifikat. Oni imaju dva, nije. Jeste! Pogodaj. Pa mi nismo debili, nego ja, meni pa neko ne reakcija. Ajde, do 20. Do Đođe. Ajde, neko do ujutro da igramo. Sirotinja. Tako je. Jebem ti cigare, sve u nebi. Ejakulacija. Bilo već. Štirko, znaš. Znaš. Kako mi ja na vrate ne znaš. Šta? Ajde, čuti više ti što znaš, sad imaš papire pa se kurčiš. A nije ovo, mislim, ovo... Ma nemoj, hoću da spavam, razbuđuješ. Mora da brujim Miljkova. Ajde. Joj, moj! Ajde. Euro. Euro, pripukli smo. Znam. Šta? Bioskop. Šta? Bioskop si grlo, bioskop. Nisam ja. Dobra, ovo je. Ajde, da drugi način pravim. Pa, brate, nema način. Jedan ja. Ja 10 različitih načina pravim. Ajde. Koji drugačiji način? Ajde. Ben ti. Vezmi. Aha. Znači. Kako je jadno bila. Otak se. Eliksir, šta je? Kako je debil? Nešto sam se mazal. Ero kem je! Šta ovo? Šta ovo? Ego! Kraj! Kraj! Ajde.
to se jede, Pixi. Mogu? Do 15. Ne znam. Nemo što... To je samo Fića zna. Mada sam se... Pokažemo ovako. Sarkofag. Dobro, šta je ovo, ljudi? Ja rekao sam da je 15. Si do 15 rekao? Šta? 15, da. Te, bra, slušajte šta reč znači. Izlaz neki tamo. Ne. Nebo, svitac nije. Svitanje. Nije. Gotovo. Ne znam. Ajde. Svitac, pa kao Bože, kao rokaj ga. Ja bez sa svitac. Surinam. Ajde, može. Može. Znam šta. Znam ja. Znam šta je? Satira. Ona basta. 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 Tu si. Tu si. Tu si. Nije basta. Ja bih ga ne stoje. S kim ja igram? Miljo. Ma mar šta? Ajde igramo za. A što me ne pocenjuješ? Ajde da si igram ujutro kad meni ne opade koncentracija da vidiš. A ti znaš šta je to? Basta, pa normalno znam kad vidim nekom bistra. Dobro, sada pričate, brate. Bistra. Evo. Ajde. Bista. Može, može. Dagi. Sertifikat. Znam šta. Ti sad. Epilog. Bravo. Ovo smo pogodili. Dobre, ne dovejem. Gotova. Bolid. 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 Ajde se opet našao. Pa tako. Pa tako. Ajde, kaže mi je na bolid. Slavite. Ajde, meni. To mi se... Sad nije ti na sebe pomisio. Ajde, da smijeli. Ajde. Može. Šta ti je, bre, prvi kod jebi, bre, dobro? Jebe da brdo. Ja ne znam sam... Šta ti je? Borba. Borba. Bitka, bre, ajde. Jebem ti kako ovo da objasnim. Bilo kako. Sekvoja... sistem erotika ejakulacija. Ma jebote šta sa? Ajde meri bre. Ovaj sad isto vreme, sad isto vreme, vreme. Ajde. Može. Vratim papirić. Ubaci ga ovde, ubaci ga. Ti pisao jebote. Ah, volim se ovde ne skači, molim te. Ejakulacija. A on neka zotije. Ja sam to malo ponadala. Stani, stani, ni blizu čovek. Ona reč iskazuje ovako je. Da. I ovo kaže, a ti kaže ejakulacija. Može, a? Eliksir, bro. A da, Filipe. Može. Kaže ovako. Ma ne, lagri, ti ne znam pokazano na meni tebe. Endorfin, ali? Šta mi pravi? Piješ endorfin, bre! To barijera. Elisir. Aj, bešte, brede. Sadista. Jebite se. Aj, zao. Mi da mogu pažiti. Čekaj, da prebrojimo glasove. Ma ne interesuje me glasove uopšte. Ma mrš bi. Ne, ne, ne. Ne, ja ću da vidim koliko smo imali. Pobedio iste. Nemojte da vas buka. 4-6. Čekaj, čekaj. Jackson i Miljana, čekaj, 6. Daj upalj, nosimo. Ali ovo što pije, endorfin. Ne, ne, da moram se da se izgleda jedno i drugo. Samo dobijas. Fore da naučite nešto. Daj upalj.